Ispostavilo se da me najveće otkriće ipak čekalo u Vraniću, selu na nekih 15 km od Beograda, praktično na ulazu u grad. Ova spomen soba posvećena je stradalim članovima naše porodice u stravičnom pokolju koji se dogodio 20. decembra uveče 1943. godine, kada su četnici u Vraniću poklali 68 žitelja Vranića, među njima i naših 10 članova naše porodice. Otac je imao 12 godina kad je se pokolj dogodio. Pamti taj rat i to stradanje kompletno i stvarno su preživeli pakao na zemlji, ako nešto postoji pakao, onda je to bio pakao. Kad god uđem u ovu sobu, a ja vrlo često u nju dolazim, pitam se kakvi su bili to ljudi i da li su uopšte ljudi koji su mogli da zakolju dete u koleci. I sada kada čujem da se i čitam da se formira četnička partija, pitam se ko su ti Srbi koji bi mogli u nju da uđu i da se bore za takve ciljeve. U spomen sobi se nalazi između ostalih dokumenata i priloga i originalna svedočanstva, odnosno zapisnici sa izjavama aktera tog zločina koja su davana posle rata, kad su oni hapšeni, privođeni, saslušavani, znači njihove originalne izjave, odnosno fotokopije. Evo, to je to. Koji su neposredni izvršioci bili pokolja u Vraniću. Zovem se Milorad Sudimac iz sela Dučalović kod Čačka. Po zanimanju sam kovač i potkivač. Ženjen sam bez dece. To je bilo u oči Nikoljdana 1943. godine. U oči pokolja bila je sednica štaba kod Toče Stančića u Jasenku. Tu je doneto rešenje da se izvrši pokolj naroda u Vraniću. Oni su nas vojnike pozvali i saopštili su nam da imamo jedan veliki zadatak da izvršimo u toku ove noći. Kada nam je bilo saopšten, krenuli smo na zadatak. Datum nije slučajno izabran. To je drugi dan Svetog Nikole, 20. decembar. Računalo se da su ljudi tad, masa ljudi je na slavi, šta ja znam, jedna opuštena atmosfera. Mislili su da će, i bili su u pravu, da će svi biti kući, bar većina njih na koje su sumnjali da, nisu sumnjali nego određeni da izvrše pokolj nad njima, što je u određenom smislu i što su i uspeli. U Markovoj kući zaklali su Marka 35 godina, zaklali su mu suprugu Darinku isto 35 godina, čerku 16 godina, Dikosavu, koja je prethodno silovana pred roditeljima, pa zaklana, i sinove, Markove sinove Milana od 11 godina i Slavoljuba od 9 godina. Dalje su krenuli isto putem ovim ovde do stare škole koje dan danas postoji. I tu je se dogodio taj to ubistvo Boška Joksića, koji je tu noć bio mobilisan u četnike. On nije bio aktivan četnik. On je mobilisan, ali je određen u grupu prema Rašićem kraju, odnosno u grupu da ide u Rašić kraj, i on je na neki način hteo da eskivira, da nađe izgovor da ne bi išao, jer je video očigledno šta se sprema i šta će da bude. I on je pod narednikom Markoviću, koji je bio komandir prve grupe koja je išla u Rašić kraj, javio se i zamolio ga da ne ide u toj grupi, da navodno je kum sa Pantićima, odnosno sa nama, što nije bio. Što nije bilo tačno, ali je na neki način hteo da, eto, na neki način ovaj mu da ga oslobodi toga. Zovem se Branislav Petrović, Trčko, zemljoradnik iz sela Slovce kod Loznice. Rođen sam 1922. godine od oca Ilije i majke Dobrije Petrović. Neženjen sam, pismen sam sa mog slabog imunog stanja. Kada smo pošli za Vranić,
Na putu do tamo čuli smo nekoliko revolverskih pucnjeva. Voja je rekao da je probao pištolj. Međutim, kada smo stigli tamo do tog mesta, videli smo mrtvog čoveka nepoznatog imena iz Ranića. Ali da bi služio primerom ovima drugima šta znači odbijanje poslušnosti, likvidirali su Boška Joksića. Tako da više niko tu nije smeo ništa ni da spominje ništa. Jednostavno su ljudi išli u strahu za sopstveni život. Pa evo, oni su otprilike ovim putem došli pored voća uz brdo ovde van puta. Znači nisu išli putem od stare škole. Ta grupa Zarašićka je došla ovde kod nas. Došli su do ograde. Tu je bilo još jedna kuća od naših iz familije koji su odavde oseljeni. Kasnije, posle rata, došli su do ograde. Slomili su jedno preslo, odnosno odvalili i prošli u dvorište. Prilike to, oni su došli ovde, tu je kuća naviše, bila je na 10-20 metara naviše. Sa ove strane, zadnje strane kuće su ušli i opholili kuću. Oni što su neposredni izvršioci bili, oni su ušli u kuću, ovi drugi su ostali na straži, napolju. Blokirali su kuću kompletno, znači svaki prozor je bio pokriven sa po jednim stražarom, da ne bi slučajno došlo. Pretpostavljali su da će možda Dragomir ili neko da skače kroz prozor, da pobegne, da pomoge. U kući, toj staroj, većoj kući, je bilo 10 ukućana. A u ovoj kući, novoj, koja je bila manja od ove, bilo je 6 članova porodice. Svih 10 u toj kući koji su se tad zatekli su poklani. Ja sam prvi došao i video taj zločin. Kada sam ušao u kujnu, zatekao sam 7 članova porodice na podu koji su bili poklani i krv je bila plinula po celoj kujni, dok je u drugoj sobi bila moja strina sa detetom u kolevci koja je zaklano, a u drugoj jednoj sobi bila je ubijena baba moja. Bila je strina i ovi dvoje dece. Jedan je bio u 3. razredu, jedan u 1. razredu osnovne škole. Moja sestra Vida, bio je stric Dragomir, bio je deda Stevan i deda Joksim, tu je u kujni spavao na krevetu. U drugoj sobi bila je moja strina i ovo dete u kolevci, kako je bila kolevka tu. Zaklano, ja strinu tako namestili da kleči pored kolevke, onako mrtva, i da ga drži za rukicu, ovako. I sad moja majka, kada je dotrčala do kolevke, ona kaže, Ljubo, da li su mi bar tebe ostavili? Pa uzeo dete iz kolevke da podigne, a glava pade potpuno. Samo se na koži držalo sve isečno. Stric mi je bio toliko bisar i pismen i išao u Obrenovac, u gimnaziju, u školu i toliko je razumeo i znao da mu Nikola Tesla nije bio paran. Znao je da Storišca god je bilo živo i za sve se zanimao i oko svega. I pričao nam je, mi smo deca bilo, pričao nam je kako će da dođe vreme da će da ore njive, mašine, da neće orati volovi, ni konji, nego mašine da radu. Kako ćemo da gledamo televizor, u stvari nije znao da kažu nama sa televizor. I sve je to dočekano, samo on nije dočekao. I kad je počeo da pokolji njegovo dete, on je ispoj iz šifonjera, odgurno je ispoj izgrabio, odsneo od jednog četnika kamu, ali šta vredi kad nije bilo više, i savladaju ga i udaru ga kamom i potijok i on je pao. I oni su radili od njega masakr, pravili od njega. Sutradan ga niko nije mogao poznati koliko je bio kao crna zemlja, crni osa. Svi ovi drugi su bili prirodno kako i jeste da bude mrtvaca, samo je on bio kaj crna zemlja. Niko nije preživeo iz te kuće naše. Stravično je zločin izvršen. Zanimljivo je da je Vida, dedina ćerka,
pružila jedan žestok otpor braneći ovi dva Svetu i Branu, dva brata. Ona je bukvalno ležala preko njih i molila četnike da ih ne diraju, da je njihov otac u zarobljeništvu, da oni ništa nisu krivi. Oni nisu bukvalno mogli od nje da dođu do njih, pa su je udarali kamama. Na 22 mesta je bila obodena nožem. Ona je branila decu i sve zgrabi, zagrlji i tako i otimala da nisam mislila da će i nju da ubiju nju. Jer ko je se nadao decu i ženu da će da ubiju, da kolju. I ona je sve njih tako zagrlila i otimala se i sve ruke i zasecali kamom i srce izvadili na kami. Sutradan kad smo mi došli, ona je tu u kuhinji, ona je tog brata zagrla, jednog zagrla i tako ležu zagrljeni kao. Namestili su i oni, nisu ni ona mogla njih zagrljiti mrtva. Posle naše kuće krenuli su kući Marka Radosavljevića, ona je druga bila na spisku. Tamo je bilo pet članova porodice, Marko i njegova supruga i sin Milan od 14 godina, supruga mu se zvala Draga, i drugi sin Jovan i ćerka Jovana. Oni su bili blizanci. Poklali su svih petoro. On je, Marko, imao još jednog sina koji je tu noć bio na Umci, radio je Živan Radosavljević. Ostao je živ, nije ni dolazio kući kad je čuo da je porodica poklana. On je pobegao i u Nemačkoj bio sve vreme dok nije se rat završio i došao posle toga kući. Kasno je, prejedno 15-20 godina i umro. Posle kuće Marka Radosavljevića otišli su kući i vratili su se tu istim putem i ovde ušli u put prema Matićem kraju. Prva kuća na redu je bila kuća Dušana Đorića. Kada smo bili kod Dušana Đorića, rečeno mi je da moram i ja nekog da ubijem. Ušao sam unutra i video sam ovu sliku. Svi ukućani su stajali uplašeni. Komandir je našao uzice i povezao ih. Komandir mi je rekao da moram i ja nekoga da ubijem. Ja sam pucao u Dušana, on u njegovu vrata. U Dušanoj kući je bilo osmoro, ali stradalo je sedmoro. Dušan je preživeo pokolj. I Dušan je rekao, ja vidim šta vi smerate, ja bi jedino voleo da umrem vojničkom smrću. Kaže, nema problema, ispunit ćemo ti želju. Milorad Sudimac izvadio pištolj. Ali kaže, lezi dole. Još dok nije on i legao, još je bio onako da se sagne, on je pucao. I jedan metak mu je prošao kroz levo oko i izašao iznad desnog uva. Tu, otprilike ovako nekako. Imao je sreće, bukvalno on nije možda desetak, 15 do minuta bio u nesvesti. I šta znači imao je sreće? Ne može da se kaže to, ali preživeo jeste, ali je bio svestan. Znači, svu porodicu kompletnu su oni na njegovom telu poklali. Ovako je to bilo. Komandir je naredio da Dušan i njegov brat legnu. Oni su rekli, a mi smo od gore pucali. Ja sam mislio da sam Dušana ubio i izašao sam napolje. Ostali su povezali čeljad i poklali. Ja nisam prisustvovao klanju. Kada je tu bilo završeno, onda smo otišli u drugu kuću. I kad su odlazili, kofe sa vodom su bile u ćošku na jednoj klupi za piće. Oni su doslovce rekli, po njegovoj izjavi kasnije, kad je on davao izjavu, ajde da operemo ruke od ove pseće krvi. Thank you.
Ovo je ostalo od moje tetke, ova mašina, ona je bila šnajderka, šila je. A ova je stolica ostala od moje babe na kojoj je sedela. A ovde je ova tezga od moga oca koji je bio pančar. To su moje dve tetke, Katarina i Angelina i stric Živko. A ovde je moj otac i ja. Ja i majka smo preživeli to, sve smo mi to preživeli. Neka nas sreća iznala da smo bili tamo kod moga dede, njenoga oca. A oni su došli, ovde je bila zadnja kuća, oni su to ovde su pobili sve i onda su proslavljali večeru, meso suvo, jeli, rakiju pili. Imao je moj deda i vina i rakije, imao je tu svega. I oni su jeli, pili, napili se, bacali su po dvorištu i slaninu i suvo meso, pevali i opljačkali sve, odneli su stvari, sve od dve devojke imali su sprema koje su spremljene bile za udaju. I sve su odneli, opljačkali sve da mati nije imala u što da ih sahrani. Mati mi je tako pričala da nije imala nešto, našla je nešto staro te je sahranila. Tu je došlo do prepoznavanja Velimira Vićentijevića koji je bio rođak Pere Matića. Prepoznali su ga, molili su da ih poštedi. Nisu ih molile da im poštedi život, nego da ih ne siluju pred roditeljima. To su ih molili. Na što je on uzvratio da on više nije s njima rođak, čak i kažu, bar tako po priči seljaka koji su, odnosno ovih, koji su na polju bili i čuvali stražu, da je i on silovao jednu od devojaka. On je bio naš rođak. Moje tete, kad je on došao tu da kolje, one su mu stavile su mu ruku ko vrate. Jao, brate, spašavene su. On je rekao, niste vi meni ništa. Pera pao u nesves u jedno vreme, jer nije mogao da gleda to. Silovali su i pred, ocom, pred majkom, pred svima. Tetke moje. Jer oni su terali njega da ne gleda. On je molio, u početku ih je molio, posle toga je potpuno, kaže, mirno, miran je bio jednostavno, video je da tu nema ništa. Da nema tu pomoć. Počeo je da ih kune. Po onome što ja znam iz tih nekih mojih saznanja, on je počeo da ih kune i kad je počeo da ih kune, onda su ga zapali. Kada sam naišla na svekrvu Maricu, koja je sa svoje dve kćeri bila vezana, ležala je mrtva i glave su im bile sve izbodene kamama, tako da su sasvim iznakarađene. Pa Matije pričala je mati, Pričala je mati da su propast pravili svuda i u celim selu i kod nas i... I mi smo same, posle smo same bile, mi nismo smeli u našoj kući da noćimo, možda jedno 10 godina nismo noćivali u našoj kući. Noćivali za sve ko tamo kod toga ujak. Ja živim sa tim strahom, ja živim sa time. Koji mi nikada ni sa uma toga ne spada, niti mogu da se toga oslobodi. Grupa, određena za Rašića kraj, imala je na svom spisku 5 kuća. Ostatak odreda je raspoređen u još 2 grupe, pri čemu je svaka od njih imala svoju listu. 10 godina i čerka Julijana od 12 godina. Gde se sad nalazimo, ona je imala isto 2 kuće Đojinčevića, onda od Blagoja Popovića, to je 3, 2 kuće Todorovića i Milivoja Ilića, porodicu. I oni su najduže ostali, znači najdalje su i došli što se tiče Vranića, znači došli su skoro tu gore na 500 metara odavde. Dalje se gore nije išlo, znači
kad su završili kod Ilića u porodici, onda su se vratili svi u Jasenovac. Za porodicu Ilić, koja je takođe bila predviđena za likvidaciju te večeri, četnici su priredili poseban ispraćaj. Sutradan, komšijama i rodbini nisu dozvolili da ih sahrane na groblju. Sadašnji članovi porodice Todorović, koja nosi drugo prezime jer nije ostalo muških potomaka od porodice Ilić, rešili su da isprave nepravdu koja ih je tako dugo tištila. Grobovi su od moje majke, koja je umrla. Tu je njen sahranjen deda, baba, otac, majka, stric, tetka i njena sestra koja je imala 5 meseci. Oni su pobijeni 43. godine na Svetog Nikolu uveče. Prvo su izdvojeni iz sveta živih, a onda, kao da to nije dovoljna kazna, nesrećna porodica izdvojena je iz sveta mrtvih. To je majkin stric i tetka, 18 godina imala, stric 20 godina. Tada kada su ubijeni. Kada su nastradali. Kada su nastradali, ni krivi ni duži. Jer oni su više da unište čitavu porodicu, od njih jednostavno ne postoji više. Dete su pucali u kolevku i tako su ubili. Ne samo stari kako su. U majku su isto pucali, nisu klali nego su pucali i mislili su da su ubili. Tako da je ona eto u svojini ostala neka. Bog, što bi ona govorila, Bog je sačuvao. U stvari te noći kada je ona ranjena, oni su mislili da su sve pobili. Onda su dolazili sutra dan da ubiju nju. Tu je stric njen iz familije spasio. Navodno nije dozvolio, suprotstavio se, rekao jednom se osuđuje na smrt. Tako da je ona to tako preživjela to. Ajde ti, šta ja sam ovde? Najmlađa žrtva koja je trebalo da podnese tako tešku kaznu i drugo dete u Kolevci koje je na čudan način proglašeno državnim neprijateljem pored malog Ljubomira iz porodice Pantić bila je i Katarina Ilić, stara čitavih 5 meseci. Mamina sestra 18, tetka 18 godina imala kad je ubijena. Šta je ona imala veze s tim? Ili mamina sestra koja je imala 5 meseci. Šta je ona imala? Ili moja majka 8 godina. Jer ako sam ja nešto pogrešio, ja ću odgovaram za to, a ne moja deca i moji unuci i već šta su napravili su to. Do koje mere je to drsko bilo njihovo ponašanje, oni su ovo zabranili da se sahrani tad u groblju. Znači, četnici nisu dali, čak nisu dali da se kuka. To mi je baba pričala moja i tetke moje koje su još žive i šta ja znam. Kaže, ne treba za psima kukati. Kako smete kukati? Tako. Dok kolona ide prema groblju da se sahrane, oni zabranjuju da se kuka. Tu znam priču isto da su rekli pse ne treba sahranjivati u groblje, nego i nosite dole u šumu. U jarugu. U jarugu. Ali kako su sveli ovde, makar ovde je sahranjeno. Mi ne možemo da dokučimo to uopšte. Koliko je to bilo drsko, koliko je svirepo, koliko su uživali u zločinu. Oni su bukvalno išli na to, na uništavanje kompletnih porodica. Kaži mi, Dragane,
nešto o sudbini te kolevke i to je praktično najmlađa žrtva, tako je. To je kolevka od mamine sestre. Katarine. Katarine. I ta kolevka je u muzeju negdje. Nošena kao dokazni materijal, bila je baba Brenija, mamina baba, tamo. Ta je kolevka posle bila kod nas u maltene bačne, bila na nekom tavanu. Stajala je tako da je dosta i propala, ali postoje još nešto od nje. Nema, bez kampa. Mogu izvinuti pomijen. To je jedan ovaj treći koji je pao. Pusti, skroz. Skroz pustiš se. Hvala, živiš. Znači, jedan... Okej, ali ja sam isekao već. Kod Dušana Đorića. Jedna... Moramo da ih razdvajamo. Dobro. Četnici su te noći u Vraniću zaklali 68 žrtava nedužnih. Od tog broja više od polovine su bile žena i deca. Ostaje i za buduća pokolenja po meni dilema zbog čega se to dogodilo i koji je to cilj politički bio i koja je to iracionalna mržnja kod ljudi bila da tako nešto učine. Pred samim pokoljem mi smo se skupili u Jasenku kod kuće Toče Stančića. Nas je komandir rasporedio po grupama. Ja sam bio u grupi Voje Kopilana. Mene i Milojka Čačenina komandir je rasporedio da budemo pod jednom magazom i čuvamo stražu. Dok su ostali, ušli u kuće i ubili nekoliko lica. U dvorištu ispred kuće niko nije ubijen. Ja za vreme ovog pokolja nisam nekog ubio, nisam pljačkao, nisam zostavljao. Da li Nikoliću poznajete ovog mladića i kako se on zove? Da, poznajem ga. To je Prodan iz Ražavca, o kome sam govorio. Ja i ti, Prodane, bili smo u jednoj grupi. I učestvovali smo u Vranjickom pokolju. I nas je komandir odredio da streljamo one dve žene iz Vranića. Ne znam iz koje su familije. Mi smo pucali na njih, ali ih je naš komandir dovršio. Niti sam pucao na te dve žene. Niti sam bio određen od strane komandira da pucam na njih. Ja sam samo čuvao stražu. Veselin Kuzmanović je neposredni izvršilac te noći bio. Inače je on iz rodom iz sela Joševa kod Uba. Tad za vreme rata bio je ovde na ovom terenu, bio je sa Zekom, ovim Spasojem Drenjaninom, komandantom tog bataljona. Vršio zločin u Vraniću, bio je njegov pratilac. Jedno vreme, u vreme zločina bio je Zekin pratilac. I neposredni izvršilac baš u ovoj grupi koja je klala u našem kraju, u Rašićem kraju. Rekao ti u Gordi Milanovcu, ja sam tamo bio, tamo sam se ja manje više krio. I jednak su ti moji tamo imali vezu sa načelnikom UDBA Valjevo. A mene je Valjevo gonilo, znaš. I onak je taj natanje hudbe rekao da se ne boji ništa.
Evo, kaže, nema njegovog imena nigde. Kao moje ime da imam u tim njihovim knjigama. Iako je, kaže, bilo, te su knjige sve popaljene. Uništene. A u ovim novima ga nema nigde. Ali, nek uzme moj savjet za mjesec dana da se vrati za Australiju. A on mi je garantuo za mjesec dana. A onda kad sam ja otišao za Australiju, ja se vratio nazad neko ovde. Odnak mi je zagarantovano. Ništa, to mogu i nego slobodan građani. Dobio sam njihov pasoš i legitimaciju. Negdje, niti ja koga dira, niti niko me ne dira. Moj pokojni otac kad je čuo da je se on vratio negdje 90. i neke godine i da je tu se naselio kod nas, malte ne, u komšiluk, on je pokušavao, išao je u Obrenovac, prijavljivao ga u tadašnji policiju, SUP, šta ja znam, i u Beograd isto pokušavao je da se to procesuira, da se on uhapsi, da se privede, da se ispita na tu temu zločina u Vraniću, da se, mislim, jer se znalo, svi u Vraniću malte ne su znali ko je on bio i šta je bio i šta je radio 43. godine tu u tom pokolju. Međutim, odgovori su bili da to, kao da je to, eto, prošlo vreme, nije vreme, drži ovamo namo i nije, niko nije njega pozvao na odgovornost u vezi toga. Njim se boli za kralja i otadžbina. I tako su se zvali Jugoslovenska vojska otadžbina. A što je nas je narod na četnici. Najviše komunista je bilo u Vraniću. Specijalno oko crkve, kako mi zovemo, Tarajiš, samo Rašića kraj, vamo do Bariča, to je bilo nacionalno, ovo su bili komunisti. I danas ja sam imao knjigu Uoči rata, koliko je bi komunista bilo u Vraniću. To je bilo komunističko gnezdo. Tu su bile dve kuće. Slušaj ti mene. Ovi su pobijeni, a u ovoj drugoj kući, Inki Bora, kako, Viso iz Vranića je bio i ja i s njom bili vama na straži. Čujemo govor u toj kući drugoj. On mene pita i čuješ li, ako čuje. I ne čuje. I ovo je u meni kada valja to, ja sam ih umir. To je ti što ostali živi. Šta kaže, nisam vas razumao. To su mu kumovi. Pita me da li ja čujem. Čujemo govor unutra u kući. On je konkretno nosio jelek Dragomira našeg Pantića sa inicijalima DP još posle pokolja, sve dok je viđan na ovom terenu i šta ja znam, neposredno posle pokolja. Znači, i po tome je obeležen da je opljačkane stvari nosio posle pokolja. Verovatno kao nagradu za izvršen zločin dobio je i garderobe. Oni kažu da bi voleli da dobiju taj jelek nazad što ste vi nosili posle rata sa monogramom tog svog. To je ostalo tu negde u šugu, ne znam ja, ko pite bo gde. Ja sam imao sam na sebi, tako sam se uvukli kaput jedan debeli. Kakve jante se odnete biće. I pitao bi ga, ako nije kriv, zašto je 40 godina pobegao u inostranstvo? Što se nije vratio posle 5-6 godina? Nego je čekao 40 godina da se pokrene inicijativa za rehabilitaciju četničkog pokreta, pa onda da se vrati. Jel se osjećate odgovornim, jel vam krivo zbog tog svog učešća? Ako me nije krivo, kako da nije? Si human, živo si biće. A mi smiješ ništa sa okolim ovim. Nikom me ne može da bude to ponos. Niti to za ponos. To je žalosno. Nema veze ko je uradio. Ali bilo je to zločina i s jedne i druge strane. Ja samo želim kad tad da se ova ljaga očisti. Da iziđe delo na videlo, da jednom istina iziđe na vršinu. Ko je kriv za to što je Suvraniću desilo?
Zovem se Prodan Živković. Po zanimanju sam radnik. Sa generalijama kao na prošlom iskazu rađenom kod ovog odeljenja. Prilikom prošlog saslušanja i u suočenju sa okrivljenim Nikolićem. Porekao sam da sam prilikom Vraničkog pokolja učinio bilo kakvo krivično delo. Ovo sam uradio, sam bio svestan težine svojih dela i bio sam uplašen da ih priznam. Sad pak molim da se naknadno saslušam u pogledu moga učešća u Vraničkom pokolju. Nalazite se u depou Muzeja istorije Jugoslavije u kojem se čuva eksponat kolevka u kojoj su četnici Draže Mihajlovića 21. decembra 1943. godine u Vraniću, selu nedaleko od Beograda, ubili petomesečnu bebu Ilić Katarinu. Svedoci rodbina ubijene Ilić Katarine, Ilija Ilić i Obrenija Todorović, oni su doneli kao dokazni materijal kolevku u sudnicu koja je ubijena Ilić Katarina. I oni ovdje pokazuju na kolevci tragove metak koji su prošli kad se ona ubijena. Znači vide se tragovi metaka u toj kolevci. Još će. Još će. Važi. Važi. Če neko nešto? Mogu ja jednu fantu ili nešto? Debljina je... Od kada se kolevka nalazi u fondu muzeja? Kolevka je u fond muzeja došla 1981. godine i bila je predviđena da bude izložena na stalnoj postavci, odnosno tematskim izložbama, ali do toga nije došlo, tako da šira, tako da kažemo, javnost nije upoznata sa ovim muzejskim eksponatom. Zakon o rehabilitaciji je propisao da će se rehabilitovati svi oni koji su iz ideoloških ili političkih razloga lišeni života, slobode, imovine u periodu od 1944-5. godine pa nadalje do donošenja samog zakona. Znači, u ovom postupku mi dokazujemo da je general Draža Mihajlović lišen života u sudskom postupku koji je protiv njega vođen iz ideoloških i političkih razloga. Pročitaću vam još jedan vaš raspis svima u Srbiji. To je Depeša broj 193 od 16. januara 1943. godine. I pored svih nevolja, naročito podlačim da je komunistička opasnost jedna od najvećih. Te zlotvore i krvnike našeg naroda uništavajte bez milosti. Bez milosti ih uništavajte. Svi komandanti odgovorni su mi za svoje rejone da budu čisti od ovih mangupa i probisveta. Ja takve dokumente nemam, ne znam. Znate li šta se radilo? Ja ne znam šta se radilo. Ubijanje nikada. Borbe je bilo. Ja ne znam kako vaši komandanti razumeju ta vaša uputstva. Vi kažete očistiti teren, a oni bukvalno kolju.
Ja sam u svakom slučaju javljao i dostavljao da se tako ne čini. Da li osjećate neki otpor društva ili bilo... Pa ne, bilo kao... nisam do sada imao prilike da razgovaram sa nekim ko... Ali pretpostavljam da ima dosta ljudi koji se tako nečemu protive iz raznih razloga. Dakle, to je potpuno opravdan stav, na kraju krajeva dovoljno da pogledate neku istoriografsku građu ili nastupanje raznih javnih ličnosti, pa ćete vidjeti da su tu mišljenja podeljena. Ali to nije razlog da se rehabilitacija ne odvija onako kako je zakonodavac propisao. Kako biste vi meni objasnili i pomogli da razumem taj paradoks koji nekoga ko je optužen za takve ratne zločine sad rehabilituje i omogućava, znači, negde sad i podizanje spomenika i veličanje. Dakle, to je nešto što se nekako kosi sa logikom i sa zdravim razumom. Pa, znate kako, prvo, to je prvo zbog toga što se smatra da su te osude koje su tada donete, a donete ko zna koliko takvih osuda, general Mihajlović nije neki izuzetak. Zato što je bilo uvreženo mišljenje da su te osude potpuno pravilne, da je to potpuno normalno i da je to dovoljno dovesti na suđenje nekog svedoka koji je zaista imao stradanje u porodici, odnosno koji je stradao, bilo lično, bilo tako što mu je porodica stradala i na osnovu samog takvog čina, samog takvog događaja nekog optužiti i osuditi ga. Znate, to je jedna stvar koja nigde ne može biti prihvaćena kao normalna, ali tada u tim vremenima to je prihvatano kao normalno. Je li to tako, Olevka? Jeste. To je tako, Olevka. Ja sam odmah otišla da vidim šta mi je sa ćerkom koja se u toj kući udala. Kad sam stigla do kuće, bila je sva pusta, a na pragu sam naišla na moju pokojnu ćerku Milku, koja je ležala mrtva baš na pragu, a glava joj je bila sva izmrcvarena, tako da polovina glave uopšte nije postojala, a u grudi je bila nekoliko puta udarena kamom. U istoj sobi sam se zaprepastila kada sam spazila Kolevku sa detetom od 4 meseca, detetom moje pokojne ćerke, kome je glava bila sva razneta tako da se uopšte nije poznavala, a Kolevka je bila sva izbušena puščanim mecima, koja i danas stoji čitava. Tu je poenta. Dakle, ne da li je to dete ubijeno, ono je svakako ubijeno i najverovatnije su ga i ubile neki ljudi koji su bili pod komandom jedinica, pod komandom generala Mihajlovića. Mislim, ja ne mogu to da tvrdim, ali takvi su dokazi izneseni. Ali njemu nije data mogućnost da iznese, da se pripremi za odbranu i da iznese eventualno neke kontradokaze. Ili da možda ispita to i da ustanovi da je to tako. Znate, ja u ovom postupku učestvujem kao profesionalac, dakle kao advokat. To znači da zastupam interese mojih stranaka. U ovom postupku ja dokazujem ovo što se dokazuje. Postoji zaista mogućnost da eventualno dođem do nekakvih novih saznanja, recimo nekim radnjama koje su potpuno nepoznate javnosti ili uopšte su potpuno nepoznate o nekim radnjama koje bi eventualno mogle da inkriminišu generala Mihajlovića. Vaše pitanje, koliko razumem, je šta bi ja u tom slučaju uradio, da li bi odustao od dalje rehabilitacije ili ne. Vidite, sva ta moja saznanja, do kojih bi ja došao, ona bi u pravnom pogledu bila neupotrebljiva. Zašto bi bila neupotrebljiva? Ona se ne mogu ponovo staviti na teret generalu Mihajloviću. On je mrtav. Njemu se ne može ponovo suditi. On ne može ponovo biti izveden pred sud i od njega tražiti da on odgovara za takva dela i da se brani ili ne brani i tako dalje. To je bio rat koji je podrazumevao žrtve, i to i vojne i civilne žrtve, i to i sa jedne i sa druge strane, i sad kriminalizacija samo jedne strane, samo zbog toga što je izgubila rat, jel, što je poražena u tom ratu, nije opravdan, po meni. Sudbina je prema meni bila bez milosti. Pošto me
okrutno ubacila u svoje vihore. Mnogo sam hteo, mnogo sam preduzeo, mnogo verovao. Zato su svetske bure i oluje odnale i mene i moje delo. Ja znam da pobednici u jednom ratu, bio on nacionalni ili građanski, nemaju milosti prema pobeđenima. Znam i to da je moja savest mirna, jer nema ljudske jedinke, a kamoli šefa jedne gerile, koja bi na mom mestu bolje čuvala i očuvala svoju savest i svoju dušu i svoju dužnost. Postojalo je jedno mesto gde je kolevka iz sela Vranića mogla biti izložena. Veliki, nedovršeni muzej revolucije. Katarinu Ilić, petomesečnu devojčicu iz sela Vranića, pogodio je metak 20. decembra 1943. godine. Ne slučajno, ne greškom, taj metak joj je bio namenjen.